Sada u nedelju 7. aprila biće održani preventivni pregledi, internistički preventivni, odnosno akcenat se baca na kardiovaskularno obolenje, kao i na probleme sa dislipidemija. Znači, pacijenti koji nemaju nikakve zdravstvene tegobe, znači to je ciljna grupa, pretežno mlađi ljudi bez detektovanih kardiovaskularnih dešavanja, bi trebalo da dođu, da se obave konsultacije i pregledi kod interniste, znači moći će da se urade i analize krvi, tražit će se povišene vrednosti šećera i povišene vrednosti triglicerida i holesterola u krvi. Poenta ovakvih pregleda je da se u mladoj populaciji na vreme detektuju potencijalne mogućnosti obolevanja od kardiovaskularnih dešavanja, tako da se na kraju nekim nefarmakološkim metodama proba da se odloži pojava takvih bolesti u radno sposobnoj mladoj populaciji. Da li to znači da će u nedelju raditi i laboratorija i specijalista internista? Tako je, u nedelju će raditi i laboratorije i specijaliste interne medicine, znači pregled će biti obavljeni u periodu od 8 do 16 sati popodne.